Viš, mogla bi si ja Medine dobro uklopiti, a? Boga mi, ti se već uklopila. Jel to je to, tako? Jesam te još češak. I ovdje ova. Mora do kraja da ide, to je važno, jel? Dobro. E? A što se rešta mu jabuke ili se stavi malo šećera? Stavite šećer u jabuke. U jabuke, eto. Mm-hmm. Dobro. E sad prebacimo to, jel? Jeste. Evo ga. I ona... E, to mi je, gledaj se, čekaj. Mogu ja da probam? Može se dvoj. Jana, kako tebi izgleda ova dušicina robota? Jel' tako? Jes. Prosto super. Pogledaj. Jel' tako? Ja. Jesam nešto pogrešila? Nisi. Okej. Okay. Vidi. Bravo. A, šta kažeš? Uspjela sam. Jel' mediraj? Perfektno. Jesu do kraja, jel? Jes. Važi. Dobro, dobro. Sad ćemo i uprezak. Dobro. Aha, sad izdržimo pa onda idemo još jedan ovaj deo. Sam ja previše onda smotala, nisam. Nisi, dovoljno. Dobro. Sam da nije, sam došla. Paši. Praviš ti koliko je ti želiš po stupu? Pa manje ono, manje slađe. Ko? Dobro. Sad bitno se nigde ne pritiska i tako, ali da se ne bi zgnjeckalo. Evo ga. I tako kako ono, sastaviš, tako treba da ostavim. Tako. Da nije gnjavljen. A, e, to. Da nije gnjavljen. Zato što će se onda džaba smo tako širili testo. Jeste. Test koje? Dobro. Izvini, ajde ti dalje. Hvala. Dobro. Sad navlješ pleh malo. Jesi. To sad prstima onako samo, to i ja radim. Mislim kad pravim nešto. E ti stvarno misliš da ja neko vam ne spremam ništa? Umem ja sve. Nego se pravim nekad luda. Vidi se da imaš praksu. Jel da? Pogledam. Aha. Jel, savršeno. O, što miriše, jel, dobro. Viš, malo sam omašila tu veličinu, nema veze. Ja sam malo dva. Na početku. Evo ga. A ti nastavi, sam da ja vidim hljeb. Važi, sunce. Ej, hleb se peče, joo. Vidim ja da nešto miriše. Kod nas je sve domaći. Kad bismo miri se mogli da vam prenesemo, ljudi, pa vi to ne biste mi, ja nemam da vam opišem. Dobro, nije nam zgodio. Čekaj, hoćemo sada i drugi deo pite s ovim, jel? Jes, ti se tako ide. Važi, hoću. Oba, izvini. Aha, bravo. Misliš da će sve da nam stanu jedan pleh? Neće, ali može jedno do drugog da ide. Čekaj, ja ću onda i ovdje ispomeram. To nema veze ako su jedno uz drugu malo više, ne? E kako može, kako stisati ti? Kaži. E, a da znate, ja sam namjerno kad sam dolazila sada skratila nokte, vidiš, da bi mogla da vam pomažem. Da ne kažu, vidi, ovu došla u... sa noktima do ovde. Šta bih mogla da uradim? Ništa. Mogu ti reći da većina žena iz bivše Jugoslavije pazi na to. Jel da? Bogam, pazi. Aj neko kad skuvaš, kad spremaš, nekako je više higijenski, pa i neuredno je, i neuredno je kad ima duge, bravo. Jest. Svaka vama čast. Ne vidiš ti to. Hvala. Mi ćemo ovdje, mi ovdje nas još za jedan. Neka, nemojte sad ništa. Aha, eto ti. Ovdje nam je malo ova ivica jača. Jesmo im ovdje iako ide malo van stolnjak, a? Ili nema veze ako ostane malo deblji? Nema veze. Dobro. Onda ako dam gore jabuku, samo da kreneš i pre vamo i meni. E, važi. Neće ti smijeti. Onda ćemo jabuku ovdje stavimo, jel? Može, može. Dobro. Da ja da stavljam jabuke dok ti to ređeš. Znači stavljam ovdje sada. Mačko, ovdje vamo. Jeste, jeste.
Važi. Jel treba da ih odsedim pre nego što stavim ili ne? Pa kako hoćeš? Važi, pitam ja. Fatima, ja su tako. Ko zna bolje? Ja inače tijelim, a ti... Aha. Ti... Pa da, da ne bude gnjeckava, jel? Jest. Čovek. Ja skoro sve znam, viš ti to. Ne, to su ti ove, znaš što kažu, ja on ne znaju. E, da ne znaju, nego... Ovo zabilježi što Dušica radi, ja ću to pojesti. Hoćeš, imam i ja živio. Jel' tako, a? Jel' dobro? Dobre, dobro. Svaka čast. E, hvala ti. Imamo 9 minuta, ali da idemo. Pogledaj šta sam radi, sama pravi. Ne, ovo se sad... Šta radi? Konvertuje video. Majka će mi biti ponosna. A, dobro, kako se vidi? Kaže, sine, pa ja nisam znala, pa vidiš kako se prisjetiš. E, vidiš što je do, a? Da. Ovo je perfektno. Pa vidiš ti to. Znači, ovu malu tepsiju što je Dušica pravila... Ja sam, ja sam nebo. Ja jedem. Dobro. Ja, vidiš? Sjajno. Gledam, zato se isto da si mjerila linija roba. Odlična je, da. Svaka ti čast. Neka, imaš ti ove što imaju dvije leve ruke. Pa ne znaju ništa. Pa znaš što je više ti što se prave sad kao... Znaš, kada ga odpravo, gospođe se ko znaš da napraviš sve. A ovo su ti folirantkinje. Sve drugo, što kao ne znaju. Pa jest, manj mnogo tako znaju. Poliranti! Hoće da nam stane ovo? Boga, mi imamo viška. Šta ćemo raditi? Naćemo mjesto. Ajde. Ma da, neka spoji ih ti tamo. Neće to njemu ništa da smeta. Tako mu bude. Kako ti je, tako ti je. Čekaj. Sada ćemo ih malo vamo. Moramo to da sabijemo. A nemoj samo, ajdi ti, nemoj posle ja nešto skršim. Zalepe se, mada ne, ništa neće, šta može. Kako god bude, Elmer, gledat ću pojesti, jel, Elmer? Ja jedem sve što je Dušica pravila. A jedva, bez svoje žene ništa ne bi bilo. Žaba ti, možeš ti da razlačiš pitu kako... Početa ti mi polučeš, sve. Možeš ti razlačiš pitu kako hoćeš ako ti nije nedobro zamešena ove kore, jel' tako? Jest. E, lako ti odmeš saviješ to. Žrc. E, vidi, sve smo uspjele, gledaj. Evo ga. Bravo! Hvala što sam pomogla. Ej, nema na čemu, hvala tebi, uživala sam. Imamo 9 minuta, ajmo da idemo. Aha, to nam je što je. Bravo. Misliš da će sad da nam samo jedan plek? Ali može jedno do drugog da ide. Čekaj, ja ću onda i ovdje. Ispomeram. To nema veze ako su jedno uz drugu malo više, ne? E, kako može, kako si sad idio? Kaži. E, a da znate, ja sam namerno, kad sam dolazila sada, skratila nokte, vidiš, da bi mogla da vam pomažem. Da ne kažu, vidi, ovu došla sa noktima dovde. Šta bih mogla da uradim? Ništa. Pa mogu ti reći da većina žena iz bivše Jugoslavije pazi na to. Jel da? Bogam, pazi. A i nekako kad kuvaš, kad spremaš, nekako je više higijenski, pa i neuredno nokte, je, i neuredno je kad ima duge, bravo. Jest. Svaka vama će ostati. Ne vidiš ti to. Hvala. Mi ćemo ovdje i ovdje mesti još za jedan. Neka, nemojte sad ništa. A to ti. Ovdje nam je malo ova ivica jača.
Jel smijem ovdje iako ide malo van stolnjaka? Ili nema veze ako ostane malo deblje? Nema veze. Dobro. Onda ako dam gore jabuku, samo da kreneš i pre vamo i meni. E, važi. Neće ti smijeti. Onda ćemo jabuku ovdje stavimo, jel? Može, može. Dobro. Daj ja da stavljam jabuke dok ti to ređeš. Znači stavljamo ovdje sada. Mačko, ovdje vamo. Jest, jest. Važi. Jel treba da ih odsedim pre nego što stavim ili ne? Pa kako hoćeš? Važi, pitam ja. Fatima, ko zna bolje? Ja inače cijelim, a ti... Aha. Ti... Pa da ne bude gnjeckava, jel? Jest. Čovek, ja skoro sve znam, viš ti to. Ne, to su ti ove, znaš što kažu, ja on ne znaju. E, da ne znaju, nego... Ovo zabilježi što Dušica radi, ja ću to pojesti. Hoćeš, imam i ja živ. Jel' tako, a? Jel' dobro? Dobre, dobro. Svaka čast. E, hvala ti. Praviš ti koliko ti želiš po svu? Pa manje, ono, manje slađe. Ko? Dobro. Sad bi to se nigde ne pritiskaj tako, ali da se ne bi zgnjeckalo. Evo ga. Tako kako sastaviš, tako treba da ostavim, tako, da nije gnjavljen. A, to, da nije gnjavljen, zato što će se onda, džaba smo tako širili testo. Jeste. Test koja. Dobro. Izvini, ajde ti dalje. Hvala. Dobro. Sad navlješ pleh malo. Jes. To sad prstima onako samo, mm-hmm. Jel? To i ja radim. Mislim kad pravim nešto. E ti stvarno misliš da ja nekom ne spremam ništa? Umem ja sve. Nego se pravim nekad lud. Vidi se da imaš praksu. Jel da? E, pogledam. Aha. Jel, savršeno. U što miriše, jel, dobro. Viš malo sam omašila tu veličinu, nema veze. Ja sam malo dva. Na početku. Koga? A ti nastavi, sam da ja vidim hljeb. Važi sunce. Ej, hleb se peče, joo. Vidim ja da nešto miriše. Kod nas je sve domaći. Kad bismo mirise mogli da vam prenesemo, ljudi, pa vi to ne biste, ja nemam da... Ju! Da vam opišem. Da bi nije nam zgodio. Čekaj, hoćemo sada i drugi deo pite s ovim, jel? Jes, ti se tako ide. Važi, hoću. Oba, izvini. Pogledaj što sam da sama pravim. Ne, ovo se sad... Što radi? Konvertu je video. Majka će mi biti ponosna. A, da, dobro, sad se vidi. Kaže, sine, pa ja nisam znala, pa htjeliš, kako se prisjetiš, kaže, e, vidiš što je do, a? Da. Ovo je perfektno. Pa vidiš ti to. Znači, ovu malu tepsiju što je Dušica pravila. Ja sam, ja sam nebo. Ja jedi. Dobro. Ja, vidiš. Bravo. Sjajno. Gledam zato se isto da si mjerila linija roba. Odlična je, da. Svaka ti čast. Neka, imaš ti ove što imaju dvije leve ruke. Pa ne znaju ništa. Pa znaš što više ti što se prave sad kao... Znaš, kada gađemo, gospođe se ko znaš da napraviš sve. A ovo su ti folirantkinje. Sve drugo što kao ne znaju. Pa jest, ima i mnogo takve. Foliranti, bre. Hoće da nam stane ovo, a? Boga, mi imamo viška. Šta ćemo radimo? Naćemo mjesto. Ajde. Ma da, neka spoji ih ti tamo. Neće to njemu ništa da smeta. Kako mu bude?
Pa kako ti je, tako ti je. Čekaj. Sada ćemo malo vamo. Moramo to da sabijemo. A nemoj samo, ajdi ti, nemoj posle ja nešto skršim. Zalepe se, mada ne, ništa neće, šta može. Kakva god bude, Elmer, rekao ću pojesti, jel, Elmer? Ja jedem sve što je Dušica pravila. A jedva, bez svoje žene ništa ne bi bilo. Žaba ti, možeš ti da razlačiš pitu kako... Početa ti njih palučeš, sve. Možeš ti razlačiš pitu kako hoćeš, ako ti nije nedobro namešten, zamešen na ove kore, jel tako? Jest. Lako ti uzmeš, saviješ to. Žrc, žrc. E, vidi. Sve smo uspjele, gledaj. Evo ga. Bravo! Hvala što sam pomogla. Nema na čemu, hvala tebi, uživala sam.